E, veliki pozdrav svima, legende moje. Evo, danas rokamo Dr. Mario, jednu legendarnu igricu iz mog detinjstva. Znači, ova igrica je prvo bila za običan Nintendo. I tu sam isto igrao. Baš mi se dopala. Ovo je verzija za Super Nintendo ili NES. Tetris i Dr. Mario. I igrat ćemo, naravno, protiv kompjutera. Evo, i zabrat ćemo, znači, level 10. I medium težina, naravno. I naravno, bacite like i subscribe, friendovi moji. I evo, krećemo. Znači, da sjebemo ovog kompjutera. Tako, evo. On je meni bacio ove dve, znači kad ubije dve odjednom, a ja sam njemu. Evo, vidjet ćete, objasnit ću vam kako funkcioniše. Evo, sada, znači, skroz desno ko bacimo crveno, znači, eto, ubijemo i ovaj virus, znači, i šaljemo njemu dve ove koje mu padaju ono random i bukvalno ga sjebu tako, poremetimo koncepciju kompjuteru, a naravno i on to nama može da uradi. Evo, vidite sad plava i crvena, da sam imao tu tri takve, znači, evo, o čemu pričam, znači, njemu sad pada dva virusa. Igrica je stvarno legendarna, treba se mozga dosta, znači ni na mediumu uopšte nije lako, da ne mislite. Nadam se da ste igrali ovu igricu. Igrica je stvarno legendarna, evo, dobit će još dva virusa, to jest još dve ove proizvoljne ovako da ga sjebu, koje padaju bez veze. Evo sad crvena, znači da smo imali tri na ovu, dobio bi još dva, znači evo, dobit će sada još dva proizvoljne ovako bez veze. Idemo, rokaj, da sjebimo kompjutera. Vetar duvo, lomi grane moje, malo nema mane, jebi ga. Evo, sada ćemo da ga sjebimo opet sa još dva ova. Baš ćemo proizvoljno negde bez veze, znači, evo, vidite, kod njega plava na žutu. Igrica legendarna, znači treba se razmišljati dosta. Igrica iz mog detinjstva. Ovo sam čak igrao s majkom i mogu da priznam da je ona kad se navežbala čak igrala i bolje od mene, tako da bilo je zajebano. Evo sad da očistimo ovu desno, da možemo, znači, i nju da ređemo na nju crvene. Evo sad ovo mi je na plavu dobro palo, ali na ovu žutu nije, znači. I tako slažem, znači po 3 ubijaju virus, a 4 znači na prazno polje ruše. Poništavaju, bukvalno. Evo, vidite, sad imam 3, kad tu još plavu stavimo, znači ono poništi to. Evo, ubit ćemo žuti virus, znači. Ajmo, sine. Ajmo, rokaj, batice. Idemo, znači. Evo, sad taman fino padaju dve na plavu. Razbijamo plavu. Ej, jebi ga, sad nam pade ovo sranje, ali sad ćemo da očistimo tu žutu, da možemo da stavljamo crvene, eto, to je to, znači. Evo, i dobit će oni još dve, znači, jer sam ga sjebao. Evo, sad može i ovako, znači. E, horizontalno i vertikalno, znači. Idemo, sine. To je taj radbac. Sad ćemo da poništimo ovu plavu i ovom žutom, znači sad možemo, znači, horizontalno. To je to, sine, pobedili smo ovaj kompjuter, jebi ga, mi smo pametniji od njega, kurac, šta? Ajmo, sine, rokujem. To je to, batice. Tako, na plavu, znači. Idemo. E sad, ako stavimo između ovako, kad su dve uspravno, mi ih isto ubijamo, znači. To je taj radbac. Kaže, hanzaplasti bubuljice na dupe kvare neke ženske rupe. Jebi ga. To je taj radbac. Slažemo, znači, na plavu. E, tamana, evo, poslećemo opet dve. Da, sjebimo komp, jebi ga. A ne, komp pametniji od nas, jebi ga. Ljudi ga prvili. Dobre, sine, bre, rokaj, govnaj.
Tako je, opet mu šaljemo još dve, znači. O, taj radbac. Opet mu šaljemo dve, jer će da ubijemo i ovaj crveni. Vr. Ultra vr. Tako je, bate. To je to. Sad možda slažemo tamo žutu i plavu, znači... Evo, poslećemo mu još dve. Za sad fino ide, jebi ga. Na tri pobjede je ono, konačno pobjede, znači... Evo, sjebali smo i dve žute, to je jajce. Ajmo, sine, tako je bre, žuta nam pada baš kako nam treba, jebi ga. Vrh! To je taj rad. Sad nam padaju malo bez veze ove, jebi ga. Nije strašno, ali može bolje raspored. Evo, dobro, sad nam pala ova žuta, taman kako treba, jebi ga. Tako je, sine. Evo, opet ćemo mu pošaljemo dve sad, jebi ga. Dobre, sine, bre, roka i govna, jebi ga. Evo, sjevat ćemo i ovo plavo, da joj čistimo. To je taj radnici. To je to, sine. Zajebak se ovde, trebao sam levo. Ovo žutu, tu sam izgubio dosta vremena, jebi ga. Jebi ga, bez veze. Mada valjda će da uspimo. Tako je, bre, sine, ajmo, sine, roka i govna, jebi ga. E, do kurca, sjebak se sad. Bez veze. E, do mojega, ova žuta gore, baš mi loše pala, jebi ga. Bez veze. Komp ga dobro baš počeo čistiti, mamu ujevem, znači... Valjda će pobedimo. Ajde bre, ajde dajte ljudske kuglice, BMW u usta. Tako je bre, sine bre. Sad ćemo da mu pošaljamo. E, do mojega pobedi nas ovde je. Koliko smo bili bolji, jebi ga. Ne veze, teramo dalje, friendovi moji dragi, znači... 1-1 u pobedama. Ajde da sjebim ovog kompjutera, jebi ga, pa nije on pametniji od nas. Jebem li mu fan porodicu. Tako je, sine. Tako je. I ovo smo dobro uglavili, znači... Odlično. Vr! E, sad plava, dobre, skroz, tako je, sine, roka i govna, jebi ga. Sad ćemo to, i onda šaljemo mu dve. Vrh! Odlično. Baš odlično, znači. I šaljemo mu još dve, znači. Da sjebimo konfijuktore, što bi rekao deda od jednog mog drugara, konfijuktore. Nije kompjuter, ako niste znali, nego konfijuktor. Tako je bre, sine bre, roka i govna, jebi ga. Sad ćemo da uglavimo tamani, ako bude još jedna plava ovako između, kad su dve uspravno, ubijamo obe. To je to, što sam rekao, znači... Igrica je vrhunska, znači stvarno... Jeste stara, ali legendarna igrica, znači. Nekad je bilo mnogo, mnogo dobrih igara, mnogo boljih nego ove danas. Ali dobro, šta da radimo. Sve se manje i više iskvarilo nego nek smo mi zdravi, samo zdravlje je najvažnije. I ovde u pozadini ide malo bluz, znači sa mog glavnog LP Crypto & Games kanala. Pogledajte na ovom kanalu pod Featured Channels. Tamo je moj glavni kanal LP Crypto & Games, zapratite, a bit će i u opisu ovog klipa. Tako je bre, sine bre. Znači, to sam ja snimao. Snimamo i muzikicu.
Ako, sine. Sjeba smo i crveno jebi ga. Odlično. Ajmo, plavče. Tako je, bre. Sad će ga sjebimo opet, još dve mu šaljemo jebi ga. Ajmo, sine, roka i govna jebi ga. Ajde, bre, žuta. To je to. E, vidite, sad... E, to je to, bat. 2-1 za nas jebi ga. Tako je, bre, po nije kompjuter pametniji od nas da ga jebim. E, sad možda zapalimo cigaru jebi ga. To je taj rad. Dok u pozadini roka moj bluz, razvaljamo kompjuter, znači, na Dr. Mario. Tako. Zapali smo cigarku, sad će ide bolje. To je taj rad, bac. Sad redimo, znači, plavo i crveno, ali šteta. Ne padaju nam se sad nešto dobre, ali nema veze, jebi ga. Da, trebao sam desno, ubio bi sve četiri, jebi ga. Moja greška. Tako je, sine, tako je. Evo, vidite o čemu pričam. Tu sad kad ubacim još jednu plavu, znači... ubijem sve četiri. Aj, jebi ga, sad me sjebaš ovo. Tako je, sine, samo roka je, jebi ga. Turbo. Vrh mi je muzikica, nadam se da se vama sviđa, kažem, pogledajte na mom LP Crypto & Games glavnom kanalu i zapratite i tamo, naravno. Aj, ovde. Tamo snimam igrice pretežno na engleskom jeziku, ali to mi je glavni kanal. Tako je, bre, šaljemo mu još dve jebige. Ugasi mi se cigara jebige. Tako je, sine, vr! Tako je, menjamo. Sad na... žući i crnče, jebi ga. Ajmo, sine. Idemo, sad mu šaljemo još dve. To je to, bre. Da, sjebimo kompjuter, jebi ga. Ajmo, trebaju nam crvene. Tako je. To je to. Ajmo. Dobre, sine, još dve mu šaljemo, jebi ga. Edo, kurce. Pali mi plava na ovu crvenu, sad bez veze. Ajde, bre. Loš raspored, loše nam daju sad. Mario zajebava stvari, jebi ga. Daj mi loše tablete za viruse. Ajde bre, crvena mi treba ne... Da sad. Aj, bez veze u pičku materinu. Stiže mi kompjuter, jel? 7-7. Ajde, jebem ti. Tako je, ajmo, ajmo. Tako je, crvena, ajde bre. Lele, zajebak se, ne, tu jebem ti, trebao sam. Ajde, do kurca. Ajde, jebem ti, familija. Gle, će me stigne jebat. Ajde, do kurca. Edo, kurce. Preba me, pobedi me, jebem li ga usta da ga jebem. 2-2. Ajmo sad jebi ga. Da provamo da pobedimo ovu treću, to jest moramo pobedimo ovu treću, nije kom pametniji od nas. Ali kažem, igrici uopšte nije laka, friendovi moji, da znate. Treba se misli baš dosta, znači. Inače, kompjuter baš brzo igra, tako da je ovo otprilike glavna fora da ubijamo ovako po dve odjednom i da mu šaljemo, tako možda ga sjebimo, jer onda njemu padaju bez veze i onda, znači, ne može da počisti sve to sranje koje mu mi napravimo, znači.
Ajmo sine, ajmo sine. Idemo, tako je. To je to, to je to, samo šaljemo dve. To je stremu šaljemo, do jaja, znači. I još dve, znači, vrh. Ultra vrh. Ima vrh i ultra vrh. I još dve. To je taj rad. E sad, još dve. Tako je bre, sine bre, vrh. Ajmo, samo roku. Idemo sad, plava i crvena. To je to. Gađemo žutu, znači. I dole na plavu, to je dobro. Tako je. Edo, kurci. Ova crvena nam sad baš loše pala preko plave jebige. Ajde, bam, ti lebac. Ajde, loše mi sad daje u pičku materinu. Dobre, sad ćemo pošaljemo još dve, znači. I to su mu baš nezgodno pale, ali koga jebe, on je kompjuter. Valjda navijate za mene. Ajmo, ajmo sine. Ajde, dajte mi raspored bolji, dajte mi bolje tablete za virus i jebem ga. Ajmo, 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 ajmo. Kod njega je prilično loše, ali ni kod mene nije sjajno. Ajde bre sine bre. I sad gledajte, daje nam plave, a te nama treba žuta. Ajde, sad mi treba, znači, žuta ili crvena. Lala, znači, strašno koliko mi loše daje, čovječe. E, sad ćemo pošaljemo još dve. Ako je bre? Vr! Idemo, idemo. To je taj radbacić. Ajmo, ajmo, ajmo. E, sad mu šaljemo još dve, znači. Ostalo nam dva virusa, dobre, valjda će pobedimo, ajde jebemo. Dobre sine, bre, pobedili smo kompjuter, 3-2 za nas, znači. Razbi smo doktor Marije, jebi ga, utepa smo sve virusi. I nadam se da vam se dopalo, drugari moji. Ako jeste, zapratite me na Fruitlabu, fruitlab.com, player trubaduri. Odlična gaming platforma, vrhunska. I naravno, zapratite moji kanal LP, što je skraćeno od Epsko-Lirska poljoprivredna erotika. Tako da obavezno bacite sub na moj LP kanal i gledamo se vrlo brzo, drugari. Veliki pozdrav!